ako već recikluješ da je to neka Šta je lepa, čekaj, jer Breakers je lepa boja glasa, baš iritantna je. Da, iritantna, ja. Svi drugi da pevaju iritantno. Obojni program, šta je, iritira. baš, znaš, oružje protiv otmičara. Ma ne, uopšte bendovi, mislim u stvari da ne postoji neko šablonsko rešenje. Kako je stradi svima, brate? Svima, mrsi Đoko na kompjuteru i... Tamo može da ubaci mene, brate, da radim tu nešto tu. Ne možete ti više reći. Pa naučio bi da nešto. Nisi toliko, beži. Pa znam, brate, nema pojma programiranju. Pa ne, niti bi on imao živce da... Ne bi imao živce. Tako, brate, ne mogu ništa tu. Brate, što mene pitaš, jebote, ko da sad ja znam, ali ti ovako... Ma znam, mislim da od tog nema ništa. Ma ja isto mislim, znajući si imao, brate. Sima će indirekt i kaže boli me kurac. A i on je... I upravo je i realno i ti si ludak kog je Cima. Čovjek koji nema vremena nađe sebi da ode popije 2 piva, sad će on tebi da krene od entera, evo ti boli ga kurac. Ajde pričate šta ćete opet u nedelju da radite? Nema živce da priča sa ljudima. Sima ne priča sa ljudima. Da znam, kad stvarno je bilo jedno kod njega, brate. Neće pričati sa ljudima. A ne kaže da smo svi glupi.